teško diše, znaš kakav je malo. Po dojavi, kod stadiona, informativna stranica je objavila da se traži smještaj. Bitno je da su nahranjeni, dobili su ampulu. Pogledajte da kuće umire. Pogledajte koliko granula, koliko krupnih granula. Da li uopšte mogu da jedu te granule? Ne mogu. Odneću ih u ona vetu, ali mislim da od ovoga ljudi nema ništa. Ljuta sam na udruženje koje po statutu ima zbrinjavanje. Samo uslika i kaže ko može da preuzme. Dođi, Hektore. Evo, to
ovaj srećan pas. Kira, Tomazije, evo Kire. Kira je mrvica. Dođi, vrati, dođi, Hektore. Hajde, Hektore. Zgazit ćeš mi. Kiru, Mazio, beži. Beži, Mazio. Joj, Bože. Joj, Bože. Tomi, evo drugarice.